Dobro večer, poštovani gledalci. Dobrodošli u poslednje izdanje emisije Otkos za januar mesec 2023. godinu. Nedelju za nama obeležile su padavine, sneg konačno je pao i obradovo je kako ratare, tako i voćare, da malo stopira, što bi reklo, da ne radi ni pšenica ni ječam, već polako da ulaze u tu zimsku fazu prezimljavanja. Nadamo se da će biti ga još snega i da ćemo imati priliku da kasnije krenemo i sa analizom zemljišta, takozvanom N-min metodom, i da imamo prilike da vidimo koliko treba da damo hraniva našoj pšenici i ječmu, ali i uljanoj repici. Kod voćara situacija je drugačija. Krenuli su neki sa orezivanjem. Svi oni koji imaju veće površine već su našli radnike i, kako kažu, posebno kod jabuke imali su prilike da već krenu svako ko ima veće površine sa orezivanjem zimskom rezidbom, koja će biti tako lepo završena da bismo mogli kasnije da imamo i dobre plodove, kvalitetne plodove za plasman na inostranom tržištu kada je jabuka u pitanju. Ono što će obeležiti današnju emisiju, imat ćemo prilike da vidimo mnoštvo videozapisa sa terena, a imat ćemo i goste ovde u studiju, tako da ćemo 90 minuta razgovarati na temu sektora agrara, što ratarske, što stočarske, i najavit ćemo jednu manifestaciju koja će biti održana u organizaciji Saveza Udruženja mladih poljoprivrednika Srbije. Za sam početak da vidimo kako su se kretale cene na produktnoj berzi u Novom Sadu, šta se to dešavalo, da li je kukuruz, da li je pšenica ili bilo koja druga biljna vrsta, žitarica, imala bolju cenu. Kaže se da je pad cene pšenice, kukuruza i soje smanjen obim trgovanja, odlikovale ovo nedeljna trgovanja na produktnoj berzi u Novom Sadu. Zabeležen je pad cene kukuruza sa 31,8 na 31,12 dinara. Nedeljni ponder iznosio je 31,56, što je pad od 3,65% u odnosu na samo nedelju dana ranije. Ugovori za pšenicu zaključeni su u rasponu od 33 do 34,5 dinara za kilogram. Cena je zabeležila pad 4,75% u odnosu na prethodnu nedelju, a nedeljni ponder cena iznosi 33,21 dinar za kilogram. Sojinim zrnom uz obračun kvaliteta trgovalo se po jedinstvenoj ceni od 67 dinara za kilogram u odnosu na prethodnu nedelju. Soja beleži silan cenovni trend od 0,7%. Rast cene od 0,8% zabeležen u trgovini suncokretovom sačmom, za koji su ugovori zaključeni 35,5 dinara za kilogram, početkom nedelje do 36 dinara, a ponder cena iznosi 35,64. Veštačko đubrivo ureje iz Rusije prodato je na cenovnom nivou od 76,29 dinara, što je 650 evra za tonu i za 11,9% je jeftinije odnosu na decembarske cene. A možete vidjeti i ovde kako se kretale cene na ovom slajdu. 34 dinara sa protein kod pšenice 10,5, 33 dinara 11,5, 34,50 12% i 35,40% kada je pšenica u pitanju. Imamo silazni trend na jednoj i stagnaciju cene na tri cene pšenice, kao što se možete vidjeti ove plave strelice. Kod kukuruza 31,80. Imamo kod pšenice na Čikaškoj, Minneapolisu i Pariškoj berzi sve su strelice na gore, cenovni trend rasta, i kod soje cenovni trend rasta u Čikagu i Minneapolisu, vidite ove strelice koje su na gore. Kod kukuruza imamo dve strelice, Čikagu i Minneapolis na u padu, i Parizu 32,25 je cenovni trend, vidite strelicu ovu zelenu koja je na gore. Sve ostale informacije možete vidjeti kada je agrar u pitanju na www.agroservice.rs, i da kažem da su ovo sve cene bez PDV-a. Ono što raduje, i nadam se da će ministarka Tanasković ispuniti svoje obećanje, država kaže da će isplatiti svih dodatnih 15 milijardi dinara poljoprivrednicima. Što se tiče isplate subvencija, Jelena Tanasković pojašnjava da je pravno formalno država nema obavezu za 2022. godinu, jer, kako je naglasila, ne postoji poljoprivredni proizvođač koji je dobio rešenja da nije dobio novac.
Puno se manipulisalo, kaže se, prethodnog dana da sam ja obećala da će svima biti isplaćeno. Ja sam rekla da će sva sredstva biti potrošena u 2022. godini, 99,84% budžeta je iskorišćeno, odnosno 99,8% je isplaćeno subvencije. To znači da su sve subvencije isplaćene sredstvima koje su bile u 2022. godini, precizirala je Tanaskovićeva. Potvrdila je da postoje poljoprivrednici koji su aplicirali za subvencije koje su bile prošle godine objavljene i sprovedene, a nisu dobili sredstva. To je, kaže, oko 15 milijardi dinara, od kojih za direktna plaćanja dug oko 6 milijardi dinara. To je za 15% zahteva koji nisu isplaćeni, ti proizvođači nisu ni dobili rešenja. Sredstva se ističe obezbeđena i njima će biti isplaćeno i tih 15 milijardi dinara. Sada, kaže ministarka, do 3. februara, do kraja sledeće nedelje, bit će u potpunosti isplaćen suncokret koji se obrađuje. 6. februara ćemo pustiti mleko, 4. kvartal, i onda ćemo isplatiti ovih 15 milijardi u smislu obrade zahteva, precizirala je ministarka. Ponovila je da to nije bio dug države, da su te zahteve uneli u sistem i obrađivaće se rešenja. Eto, jedne nove vesti, dobre vesti, ja se nadam, ako ovako ministarka kaže da će ovih 15 milijardi isplatiti, treba da joj verujemo. A mi, za sam početak, da pogledamo priču koju smo zabeležili u Noćaju kod Duška Mijajlovića. Tačnije, sa njime smo razgovarali, a ovim putem da se zahvalimo našem domaćinu, Živanku Jelikiću, koji nam je bio domaćin i obezbedio sagovornike sa kojima smo razgovarali na temu poljoprivredne proizvodnje. Inače, Duško Mijajlović je čist ratar, čućemo njegovu priču, kako izgleda pšenica u ovom delu Srema i Mačve, i potom ćemo čuti kako se u Bačkoj pripremaju za predstojeću prolećnu setvu 2023. A prvi vaš i moj sagovornik ovde u studiju biće Duško Jočić, stručnjak iz kompanije KVS. Pričat ćemo o predstojećoj setvi kukuruza i šta je to novo u ponudi ove kompanije na srpskom tržištu. Krećemo sa emisijom. Kako stvari stoje, ratarska proizvodnja je u današnje vreme izbor broj 1 za većinu poljoprivrednika u Srbiji. Na ovo nas navode mnogobrojni razgovori sa poljoprivrednicima i da se zaključiti da će broj tih i takvih uvećavati se iz godine u godinu, jer ratarski proizvodi su danas na ceni koja stalno raste. Upravo slučajni susret sa Duškom Mijajlovićem iz Noćaja potvrdit će ove naše navode, pa stoga predlažemo da odmah i čujemo razgovor sa njim. Kada je ratarska proizvodnja sa žitom džene, sa sojom je katastrofa. Znači, sa sojom nemamo ništa, još smo u minus. Kuruzi tu je, kod nas ne može da se poredi Srem i Mačva. Ja sam dao ovima iz Novog Sada, iz instituta, koji god hoće zemlju, imam skoro 45 hektara zemlje, radim da uzmu za onaj prinos koji oni, ali niko neće da se prihvati toga, je, znaš, dajem džabe. Da, ali nema. Kod nas je lošija zemlja, ali odradi se. Ovo je sve živo poskupilo, naravno, đubrivo. Znači, godina 2000 proizvodna, druga, što pre da se zaboravi, no? Ne povratila se. Ne povratila se. A ako bude i ova godina taka, znači poljoprivreda je u opasnom problemu. Posejao sam 18,5 hektara pšenice, imam tu oko 13 hektara kukuruza, 3,5 hektara ove godine ću suncokreta. Ovo, prošle godine sam prošao lepo na suncokretu, a sa sojom moram nepuna 2 hektara i to neću, ali moram da posejem zato što tu ne mogu ništa drugo da se. Dakle, u ovakvim situacijama ima dosta protokolarnih pitanja, pa i ono koje se tiče stanja pšenice u ovo vreme. Pšenica ima i loše i dobre, ima puno, puno je fosfora, puno je palo kiše i fosfor je problem, ima i bolesne, ima i pipe, ima svega, ne može se prskati, ovo je loše vreme i hladno je, ali
sad kad bude hemija će nas ubiti. Hoćeš li prihranjivati? Kako je tu situacija? Evo, evo vidim, trenutno sad od 98 dinara pre sat vremena me čovjek zvao, 91 dinar je ureja. Svi čekaju, jer je problem, ne možemo ući u pšenicu. Ako ne izvuku, ima na lageru dosta ureje, ali niko ne sme da pusti, ne zna jel će gore, jel će dole, kako će ureja. Znači, pre pola sata su me zvali da uzmem, uzeo sam sad 30 metara da bacim samo ovo prvo, ali ja obično ne bacam ureju, bacam kan, a kan i ureja sad je ista cena. Pšenica je non stop radila, znači non stop radila i ona se izbokorala, ona izgleda u ovo doba fenomenalno, ali je to problem. Tako da ne znam, mi sad pričamo o, da će pšenica dati, ali pitanje da li će dati. Jel? Na osnovu prošle godine više sam posejao, jer tako mi dolazi. Ja menjam kulturu i nije mi problem uopšte. Da li imam pšenice ili kukuruza, ja sam običan ratar, nemam ništa drugo. Nemam kokošku, živim ko u gradu. Ima li paru vjetarstva? Imam ženu i sina zaposleno i onda ja imam par, a onaj ko živi od čistog poljoprivrede je u opasnom problemu. A kad su u pitanju ovakvi ljudi koji žive na zemlji i od zemlje, onda moraš da se dodirneš i predstojeće setve koja će iziskivati mnogo napora i utrošaka finansijskih sredstava. Ali tu nema bojazni. Sve će se posejati jer jednostavno Duško i njegova sabraća drugačije i ne znaju, nego da isforsiraju setvu ako treba i do poslednjeg dinara. Po meteorolozima što oni pričaju, izgleda će biti i ova sušna. A ako sušna i ako dolazi ta grčka klima, mediteranska, onda smo ga nagrabali uopšte. A mi imamo tako peskovite zemlje koje tražu kiše, velike temperature, tu da ne može da se oplodi ni kukuruz, ni pšenica, ni soja, tako da možemo imati opasne probleme. Ima li para za repromaterijal? Ja trenutno imam, nisam u kreditima, ali puno je ljudi u kreditima. I puno ljudi se odriču svega, problemi su i svađe i sve u kući. On treba da poseje, ako ne baci đubre, on nema šta da se nada. Znači, bez pune tehnike? Nema. Jer nemate nigde sa 30 metara pšenice, ti ne uklapaš se uopšte. Da ne znam pošto je pšenica. Tako i kukuruz i sve. Ja pravim neku kalkulaciju, ja sam na glavnom putu, pa prodajem kukuruz na džak i to. Pre sam davao kukuruz u ovo, vidim, mnogo mi uzimaju, tako da svaki neki dinar pravim što može više da bude. Srpski seljak će uvek da poseje. Pa mi uvek ćemo da posejemo ovde u našem ovde ataru, nemaš da nije posejano i da nije uzimano. Imaš možda, pa možda 2% još nije uzarano, ali uzoraće se. Pa sve u svemu, vidi, borimo se. Realno rečeno, mi se borimo, a dok ne ćemo izdržati, to zavisi. Jel čujemo ova nova ministarka, dok je naš bio ministar, Nedimović, bilo je dobro, a kad je ova došla, ova neće nam ni da priča. Dobro dođu ovakvi susreti. M, što se dobro ispričamo, prosledimo i dosta kvalitetnih poruka. Na kraju ljudi imaju priliku da se kroz otkos pojave na televiziji, a to im puno znači, jer neko stalno gleda i posmatra njihov rad na otvorenom polju. Našem sagovorniku smo poželjeli mnogo uspeha u predstojećem radu, pa i da se sretnemo u Vojvodini, kažu, kad se bude slavilo, ili u prevodu, kako se to kaže, kad se bude berbilo.
Nema sumnje da će predstojeća setva iziskivati još veća finansijska ulaganja od one prošle, koja je takođe bila preskupa. Ipak u genima naših poljoprivrednika je nepobitno to da se sve mora posejati, pa makar se i poslednji dinar izvukao iz slamarice. Na ovu temu mi smo razgovarali sa nekim od poljoprivrednika, a njihovi odgovori mogu se smatrati relevantnim za celokupnu poljoprivrednu populaciju. Što se setve tiče, kako setvu očekujemo, to niko ne zna. Sve zavisi kako će vreme biti i svaka godina je priča za sebe. Pripreme su u toku što se tiče poručivanja semena, što soje, što kukuruza. Sad evo, ako vreme dozvoli i ako se prosuši, recimo krajem januara, možda prva priprema, odnosno zatvaranje zimske brazde će biti u toku. Što se tiče repromaterijala, nešto smo jesenas nabavili, nešto čekamo da vidimo cene, kakve će konačne biti. Ne žurimo sa time zato što ima nekih naznaka da će cene ići dole. U ponudi uvek ima, kao što sam rekao, trenutno su još ta đubriva koja su zadruge nabavila još jesenas po nekim skupljim cenama i oni sad pokušavaju da ih prodaju po tim skupljim cenama. Zato kažem, treba se još malo, kome nije hitno i ko ne žuri još sa prvom prehranom, treba se strpeti još malo i sačekati neke bolje cene. Što se setve tiče, kao što sam rekao, svaka godina je priča za sebe. Mislim da će biti teža ove godine, a to je posledica prošle loše godine i jednostavno ljudi će na svemu čemu mogu da malo uštede, pokušat će da uštede. Cenovno, da. Što se tiče konkretno repromaterijala, manje će se veštačkog đubreva baciti i, da kažem, laički rečeno, zemlja će biti posnija. Koliko je skuplje će biti? Sve je otišlo jedno minimalno 30%, ako ne i više. Jedino, eto, svedoci smo kako je prošla godina loša bila, a cene ratarskih kultura, nažalost, su pale dole. Kako ste spremni za... Za ovu sezonu odlično. Imamo dovoljno đubriva, dovoljno semena, svih semenskih kuća. To je to. Možda će neki problem nastati kod izbora nekih hibrida, pošto je pritisak na određene hibride suncokreta, ali ovim putem apelujem na poljoprivredne proizvođače koje su se već odlučile za takvu proizvodnju da što pre rezervišu određene hibride, bojim se da će nestati na tržištu. Pa ja sam spreman. Moje njive su u kondiciju spremne i još što treba da bacamo za kuruz i za suncokret. Ono ostalo je sve spremno. Samo jednom da pređemo. Svega imamo, to smo mi na vreme uzeli još prošle godine. Seljak ako to ne uzima na vreme, taj ne treba da bašće sa poljoprivredom. Seljaku je to cilj, makar kod mene. I do zadnjeg para moram da ulažem da bi to sledeću kampanju mogo da pripremim, da radim, da imam sve kući od veštačkog đubriva, od hemije, od semena, da to sve stigne. Sad očekujem da će stići seme kuruza. Soju sam već obezbedio u institutu, kod nas u Novosadskom institutu, to mi čeka. Suncokret isto seme čeka u institutu, pa ćemo i kuruz čekati u A novi i onda nema da mi glava boli. Kaže mi, skuplja setva će biti ne? Pa to se zna, vidimo, inflacija ide. Seme će poskupiti 30%, pa veštačko đubrivo znamo koliko je poskupio. Hemija isto sve ide gore. Pa onda to gorivo je otišlo od prošle godine. Sve je to skuplje, ali nadam se da će i naše useve će nešto da bude na sceni, makar sad to nekako zimska doba kilavo se potrefuje. Sad malo, možda će malo da mrdne taj kuruz, možda će biti izvoza. Pšenica isto tu stagnira, ali valjda će i taj da pokrene, pa će sve doći na svoje mesto. Kao što smo i rekli, da se zaključiti da će biti teško, ali da provejava jedna vrsta optimizma u smislu da će sve zaorano biti i posejano. Uostalom, nebrojano puta smo i zaključili da većeg prijatelja Srbija od poljoprivrednika nema, jer zahvaljujući njemu, nismo ni gladni, ni žedni, a na kraju slobodni smo jer imamo sve.
Videli smo kako je raspoloženje pred setvu, a mi upravo pričamo o predstojećoj setvi kukuruza. Čast, zadovoljstvo mi da pozdravim stručnjaka iz kompanije KVS, Duška Jočića. Dobroveče, dobro mi došlo. Dobroveče vama i dobroveče gledalcima. Prvo pitanje, šta se radi na terenu, kakva je situacija? Ispitujete tržište, da li držite predavanja, kakva je tu situacija? Idete li od zadruge do zadruge ili šta se već dešava na terenu pa da upoznate gledalce? Što se tiče terena, mi smo dosta rano krenuli u ovu sezonu kukuruza i suncokreta i soje, već negde krajem oktobra. Tada smo već krenuli da pravimo tražnju na tržištu i nakon same i žetve pričali smo sa proizvođačima sa kojim su hibridom zadovoljni i kakvi su utisci. Nažalost, na terenu koji ja radim, Severne Bačke, rezultati nisu bili uopšte dobri, da kažem. Bila je istorijska suša, za neke proizvođače čak i veća nego one čuvene 2012. Otprilike žetva je kretala i negde, recimo, dva meseca pre same žetve. Nažalost, skidao se kukuruz bez klipa, odnosno u silaži. Katastrofa kakvi su uslovi bili ove godine, tako da nadamo se da će sledeća godina doneti daleko bolje prinose. Ova godina će doneti. Tako je. Ova 2020. Kako u KVS-u se spremni da dočekate ovu setvu? Mi smo kao KVS dočekali spremno što se tiče, ajde da kažemo od početka, prodajnog tima. Već u oktobru smo počeli da dogovaramo količine. Što se tiče naše logistike i našeg doradnog centra, seme je spremno. Seme je već na terenu, seme je već i kod nekih poljoprivrednika koji su se odlučili šta će da seju, tako da KVS je ušao zaista spremno u ovu godinu. S obzirom na ono, ću sportskim žargonom da kažem, s kojim timom izlazite na ovom stadionu, a zove se Polje Srbije, koji su to hibridi, to jest igrači koji će biti u igri za predstojeću setvu 2020. To jest za setvu koja će nas dočekati krajem marta, početkom aprila 2023. Pa mogu da kažem da smo ove godine zaista ozbiljno pojačani ušli u sezonu što se tiče kukuruza i imamo, ajde tako kažemo, par novih igrača koji zaista mislim da će da ostvare odlične rezultate i to su hibridi koji zaista, mogu da kažem, obećavaju. Imali smo priliku da ih vidimo i u okruženju, odnosno u Mađarskoj i u Hrvatskoj i tamo su već zaista lepo pozicionirani, tako da mislim da će tako i kod nas da bude. Koji su to hibridi? Šta imate? Ono što mogu da kažem da imamo novo, to je ojačana FAO grupa 300 i bazirali smo se na FAO grupu 400, koja je definitivno ove godine najtraženija FAO grupa. Ono što mogu da kažem, to je da imamo novi Adonisio, Adnano, i to su, Adonisio je FAO grupa 330, a Adnano je FAO grupa 490, sam kraj 400 grupe. Tu su već ovi klasični uigrani hibridi koji su se odlično pozicionirali i mogu da vam kažem da za sada imamo odličnu tražnju na terenu. Ono što jeste karakteristika svih tih hibrida, visoka rodnost, ali pod uslovom primjena pune agrotehnike. Siguran sam da ne prodate samo seme, nego i tu, što bi se reklo, post primjenu, da biste mogli da kažete ljudima šta, kako i na koji način da bismo stvarili te prinose, šta treba ljudi da urade sa tim hibridima? Pa vidite ovako, prvo i ono što sam ja mogao da vidim, jer kao što sam i rekao, moj teren je moj teren, Severna Bačka i teren Severnog Banata. Dosta težak teren. Dosta težak, da. I prošli su, verujte mi, najgore ove godine na terenu cele Srbije. I mogu da vam kažem da KVS-ovi hibridi, prvo što imaju i što je najbitnije, to je ta tolerantnost na ovakve problematične godine. To smo iskusili ove godine i iz razgovora sa mnogim, verujte mi, proizvođačima koje sam već obišao na mom terenu, rekli su mi da prosto nije bilo našeg hibrida, ne bi imali klipa. Tako da meni je to dovoljan pokazatelj šta KVS pruža i šta KVS daje tim proizvođačima. Novina je i 330, čini mi se, 330, novi neki hibrid. To je ranije grupe Zrenja, ali tako nešto?
Tako je. Mi smo... O čemu se radi? Kakav je to? Koje su karakteristike tog hibrida? Mi smo se bazirali na FAU grupu 400, ali evo sada imamo pojačanu FAU grupu 300 i to je taj Adonisio koji verujemo da će da bude jedan od ključnih hibrida kod nas u našem portfoliju. To je hibrid koji zaista pruža visoke prinose, s obzirom na malo raniju FAU grupu kakav je, a takođe ima i nisku vlagu. Tako da mislim da imali smo i tu priliku da pričamo sa kolegama iz inostranstva i iz Mađarske i iz Hrvatske koji su ga imali i prosto pokupili smo njihova iskustva i zaista imali smo priliku i da ga vidimo i zaista mislim da je to hibrid na koji proizvođači treba ozbiljno da obrate pažnju i ukoliko su u mogućnosti da ga ubace u svoju setvernu strukturu jer mislim da neće pogrešiti. Šta su najčešće pitanja sada na predavanju? Šta vas ljudi pitaju najčešće? Šta je to što ističete? Jer znam sigurno, osim suše, da li ovo, da li ovo, da li ovo, šta je to što vam postavljaju konkretna pitanja? Oni su najmerodavniji jer oni koriste ta semena. Tako je. Po meni i moje mišljenje je da je taj teren vrlo bitan i da na terenu zaista vidimo kakvo je stanje i kakva je slika. Ono što me pitaju najviše to je koji hibrid mogu da im preporučim da je stabilan. Znači da je godinama kontinuitet daje i da nemaju oscilacija kod njega. To je ono što mi pružamo kao KVS kompanija i to su naši hibridi koji omogućavaju ljudima da zaista mogu da se oslone, bez obzira na, evo i ovakve kao što sam rekao, problematične, zaista ogromni su problemi na terenu. Verujte mi da kukuruza kod nekih proizvođača skoro nije ni bilo. Tako da, to je ono što me najviše pitaju. Koji su to hibridi naši, koji su uopšte hibridi, koji mogu da im obezbede tu standardnost i taj kontinuitet u njihovim proizvodnjima. Znači, najbitnija je ta stabilnost u proizvodnji, je tako to što ima. Tako. Kada dajete odgovor, šta im vi kažete? Pa ja kažem prosto ono što... Da li sejati jedan hibrid, da li probati više, da li sve... Šta na svojim njivama sejati? Vidite, sa proizvođačima sa kojima pričam i koji su sejali nas i zadovoljni su sa nama, kod njih, a verujte mi da je većina takvih, zaista... Imam jednog Marko Ilić iz Bačkog Brega, čovjek zaista sada je ostvario i dobio i nagradu je dobio. Jer ostvario u teškoj godini solidne prinose, neću da kažem dobre, ali solidne prinose. Pa vidite... Jedan od njih je od mnogobrojnih tako. Od mnogobrojnih, da. Verujte mi da ljudi koji su bili zadovoljni sa nama i u ovakvoj godini kakva je bila, kad ih ne izneverimo, imamo tu mogućnost da veruju prvenstveno meni i da me puste da im predložim nešto. Tako da, moj savjet je uvek da probaju par hibrida i da njihova proizvodnja se ne svede samo na jedan hibrid. Znači više hibrida, pa da vidimo gde ćemo šta će. Šta mislite, koja je... Da li će samo ovi hibridi kraće vegetacije ove više uzeti nego ove godine ili će biti to šarenilo opet kao i ovih godina do sada? Pa mogu da vam kažem da po meni i po tome što vidim na terenu... Taj kraj gde vi držite tu sigurno biti kraće vegetacije. Tako je. Generalno kod mene na terenu se najviše sejalo ti malo ranije FAU grupe zato što dosta se seje ozimi kultura jer kad se skine... odnosno kad se odradi žetva, zemlja može na vreme da bude spremna za ozime kulture. A i generalno vole, prosto dobro sad, svi vole niže vlage, ali ono što KVS pruža, to je da i FAU grupa i 400, sada i jedan novi hibrid iz FAU grupe 500, zaista ima nisku vlagu i vlaga na koju prosto neće imati odbitaka na predavanju kukuruza. Na prijemu, što bi se reklo. Učestvujete... Gde god se sajmovi pojave, u tvom kraju će biti jedan sajam održan, jer zadruga Stovet iz Žednika je jedna od vodećih zadruga tamo sa svojim kooperantima. Mislim da ona i tu dosta dobro se kotira i dosta dobro sarađujete sa njom. Tako je. Prvenstveno sa svima iz zadruge Stovet sarađujemo odlično od direktora preko svih zaposlenih. A i imamo odličnu saradnju i sa njihovim kooperantima. Svaki dan smo na terenu, i moj kolega i Milan i ja, i obilazimo sve te proizvođače, u kontaktu smo sa njima i naravno sa radnicima Stoveta.
Tako da organizuje se veliki sajam tamo u Zadruzi. Biće 11. februara, tako da mislim da će veliki broj proizvođača da dođe. I vi ćete biti prisutni tamo, isto naravno. To. Zato stoji pitam. Znači, naravno, mogu i tamo naravno. Na licu mesta da divane, što bi se reklo, na tu temu. Tako je. Pored, kažem, toga što smo u kontaktu svakodnevno sa tim kooperantima, bit ćemo i tamo. Tako da i tamo, ukoliko neko želi da nas nešto pita za savjet ili bilo šta, tu smo da damo sve od sebe. Adekvatne odgovore. Tako je. Kako je snabdeveno sa semenom? Imali, će li biti ove godine kvalitetnog semena, zaštita semena i tako? To imate nešto od toga? Vidite, što se tiče semena i toga šta smo mi pripremili za ovu godinu, imat ćemo svega. Naravno, neki naši hibridi se daleko brže prodaju. Ko će one da odabere, mora brže da reaguje. Tako je. Kao i svake godine, udarni hibridi, naravno da se brže rasprodaju. Evo, imamo već seme kod proizvođača, tako da zaista zadovoljni smo kako za sada ide prodaja. Tako da samo neko ko želi neke od tih udarnih naših hibrida, neka se što pre javi svojoj poljoprivrednoj apoteci u kojoj uzima ili zadruzi i neka na vreme rezerviše, pa mislim čak i preuzme seme zato što je već na terenu i spremno je za novu setvu. Za novu distribuciju. Tako je. Ako ne, možda vam se javi pa ćete vi da reagujete. Tako je. Uvek sam tu i vikendom i nedeljom zovu da pitaju. Otvoreni telefoni za svaki vid razgovora i dogovora. Tako je. Šta je poruka? Pa poruka je da ukoliko smo, a znam da jesmo, opravdali svo poverenje i u ovakvoj teškoj, zaista teškoj godini održali taj naš kontinuitet kvalitetnog semena, da ostanu verni nama, KVS tim je tu da izađe u susret, da pomogne, svi smo na terenu, tako da nije bitno koji je region, tu smo, šta god im treba, na vezi smo. Duško Jočiću, puno hvala na gostovanju i puno uspeha u predstojećoj prolećnoj setvi. Hvala vama i hvala na pozivu. Duško Jočić, vaš i moj sagovornik ispred kompanije KVS, a mi poletimo još jednu priču iz Salaša Noćajskog. Porodica Filipović i Jovice bavi se i ratarskom i stočarskom proizvodnjom. I zaista, kada se spoji ova proizvodnja, bez obzira na sve poteškoće, uvek se nešto nađe, malo para, da se dotira i da se malo investira. Kakva je situacija i u ratarstvu i stočarstvu, pričat će nam Jovica Filipović u prilogu koji smo pripremili, a potom u studiju pričamo sa jednim vrhunskim proizvođačem poljoprivrednim iz Tomislavaca, Draganom Majkićem. Među onima koji su u Noćaju poznati je i poljoprivrednik Jovica Filipović. On je čovek koji je na pravi način spojio ratarsku i stočarsku proizvodnju. Njegovo iskustvo je veliko, ali kad se pojavio, do duše onako neobrijan kod Živanka, izvinio se, ali stao je pred kameru da i on nešto kaže o ovom poslu koji je danas naročito za stočare težak. Jer kad držite svinje, a cena im 180 dinara, a bikove, čija je cena nepuna 3 evra, onda preostaje samo, imajući u vidu cenu ratarskih proizvoda, da se češete po glavi. Evo tog razgovora sa Jovicom Filipovićem. 2022. Pa prvo ćemo mi, stočari, ratari, pamtiti po suši. Bila je jaka suša, mnogo malo je bilo prinosa po hektaru. Pogotovo kod nas u Noćaju, zato što je atar baš specifičan. Naš atar je jako specifičan iz razloga što je jako valovit. Znači, zemlja je ili niska ili visoka. U nekom sušnom periodu taj visoki deo se odsuši, tu bude jaka suša, a u niskim periodima, u periodima kišovitog vremena, te niži delovi uhvati vode. I kako ste prošli? Pa prošli smo loše. Znači, pšenica je bilo negde oko 4 tone po hektaru. Pa kuruza nije bilo, već kuruza je bilo još manje. Zavisi od sorte vremenskog zrenja, mislim FAO, generacija koja je, ali otprilike je bilo tako negde oko 3
do 3,5 tone. Pa počnem nešto malo suncokreta, ali to je toliko nevažno, je oko par hektara. Uglavnom kukuruz i pšenicu. U ovom delu naše priče pšenica je bila u fokusu interesovanja. Da li je Jovica Filipović posejao manje ili više žita? Pa posejao sam isto. Negde oko 15 hektara pšenice sam posejao i za sad je zadovoljavajuće stanje. Pšenica je u dobrom stanju, sve ovo je ok za sad. Ima pare da poseješ, ima pare da prihraniš, da daš pa ljubilo. Pa nisam imao pare. Uzeo sam pšenicu na zeleno i đubrivo ćemo sad uzeti za na zeleno, znači na otplatu do leta, do vršaja. Pa prihranu treba da krenemo, evo čim prođe ovo sad, znači u februaru mesecu prihranjujemo sa urejom. Mada još nismo nabavili ureju, cena je nešto varira, pada, niko od ovih dobavljača ne nabavlja, plaše se da kupe po visokoj ceni pa će prodati po jeftinijoj. Za sad je još sve na status quo. Pa ne, đubrim po tom kako su oni, kako je napisano u tom kad sam uradio. Ali otprilike tu negde, ujesen se baci negde 150 do 200 kila mešanog đubriva i u proleće isto tako, 200 kila ureje i to je to. Od mnogobrojnih pitanja izdvojili smo jedno oko predstojeće prolećne setve. O tome Jovica priča. Porano je još da se spremamo. Spremat ćemo se kad dođe proleće. Ima li repu materijala? Kako se... Pa za sad ništa. Niko od ovih za sad ne nabavlja, jer sve je nešto u nekim turbulencijama. Niko ne zna cenu ovoga, cenu onoga, sve to stoji. Kad dođe tamo mart mesec, onda jurimo te dobavljače, pa nabavljamo pravete. A na pitanje kakva je situacija u stočarstvu, Jovica Filipović zbori. O, u stočarstvu je situacija katastrofalna. Znači, prvo je stočarstvo uništeno 100%, znači nema, stočni fond je na nuli. Evo kako su vi pustili juče, koliko sam čuo, uvoz mesa svinjskog bez carine, bez ičega, znači biće, cena je, sad je cena svinja 180 dinara kod nas, do 190, do 200, ajde od 180 do 200, ali tu je negdje, znači prvo 190 dinara. Koliko ti tovariš? Pa ja nemam nešto puno tovljenika, imam 6 svojih krmača, pa koliko odgajim, to je to. Znači negdje 40-50 komada u turi jednoj, to je to. Možda se pokriješ? Po 3 imam krmača, da. Pa ne mogu s tim da se pokrijem, imam još, hranim ja još 30 bikova. Ima li para u bikovini? Pa sad je mrtvo. Mnogo, mnogo loš. Telad nabavljamo od nekih nakupaca, prekupaca i to je jako skupo. Cena i tog je nešto skočila od prošle godine, ali u odnosu kako je sve skočilo, to je jako malo. Koliko je cena telad danas bikova? Pa cena bikova je sad 2,9. 2,9 za živu vagu. A tele ne možeš nabaviti ispod od 700 do 750 evra. Jer ima tu računicu, kupiš tele 750-800 evra i sad ovako. A teško računice neke da ima što se tiče u parama, kad bi stavili to na olovku, to je negde nula otprilike, sam da ne budem u minusu. Ali napravim svoju hranu, imam, pa to proturim kroz junad i onda skupiš neke pare na gomilu, pa to je to. Dobijemo neke pare na nekoj gomili, pa može nešto da se vrati, da se kupi nešto, da ovo... Je mora seljak na olovku da radi? Ne, seljak ne sme da radi na olovku. Ako radi na olovku, onda treba da prekinemo s ovim, zato što nikad nismo u plusu. Ima li vajde, gospodin Filipović? Pa teško. Puno se radi, a mnogo malo se zaradi. Mnogo malo. Znači, kad uzmemo u obzir rad, trud, mašineriju, sve koliko, znači, to je, svodi se na nulu. Hoće srpski seljak posejati? Pa seljak će uvek posejati. Seljak će uvek posejati. Kako tako izmislit će nešto ovo, ono će se posejati. Sad, kako će sve izaći do kraja, jer nemamo nikakve stabilnosti. Da li će to... Nikakve garancije za to se nema.
Niko ti ne garantuje da će taj proizvod biti po to ili po to, ili da ti praviš kalkulaciju. Znači, kad bi bilo da se cena zna nečega, onda bi mogli to stavljati na olovku. A inače, ovako, kako da stavljamo na olovku kad ti sad se posjeli smo pšenicu, a ne znaš koliko će biti na leto, kad bude u julu, da se uvrše i predaje, jel, kad dođe da se do finalnog proizvoda. Šta zaključiti, nego kad si na selu, mora da se radi. Matematika je jasna i kod ratara i kod stočara. I kod onih koji su spojili ratarsku i stočarsku proizvodnju. Ovi prvi čekaju pare na gomili to jednom, dva put u godini. Oni drugi, oni u nekoliko navrata to čine. Jednostavno, došlo je vreme da se pogledamo u oči i da kažemo jedni drugima. Perspektiva jeste na selu, ali se mora raditi, ne sme se kalkulisati, nego puni obori znači napredak i sigurnu budućnost, bez obzira kako to izgleda danas. Jer cene su varljive, pa danas stočari dobro prođu, sutra loše, ali posao ide. Na kraju želimo da se zahvalimo našem domaćinu Živanku Jelikiću iz Noćaja, koji nas je spojio sa Noćajcima, sa kojima smo za astalom kod Živanka jeli dobru domaću kobasicu i uživali u pravom smislu reči. Noćajci živi bili. E, tako je bilo u noći. Zaista hvala Živanku još jednom na izvanrednom gostoprimstvu i nadam se da ćemo uraditi jednu emisiju Špacir po Vojvodini, da iskoristimo priliku i da Noćaj predstavimo u pravom onom svetlu kakav i jeste selo srpskih domaćina. A jedan srpski domaćin stiže ovde u studiju iz Tomislavaca. Dragan Majkić, dobroveče da mi došao. Dobroveče, bolje vas našao. Želim da pozdravim vas i vaše gledalci i da se zahvalim na pozivu. Dragane, zadovoljstvo mi je zaista pričati na ovu temu, jer u ovom teškom vremenu Dragan se bavi proizvodnjom tovom svinja. Šta, Dragan, predstavi mi prvo, eto, tvoje domaćinstvo, čime se bavite, šta radite da upoznamo gledalački auditorijum? Jeste, kažu da je sloga ključ uspeha. Mi verujemo to, jer da nije toga, mi ne bi dostigli ovo trenutno danas što smo napravili. Zajedno sa svoje dva brata i sa roditeljima, proteklih 15 godina napravili smo jednu dosta lepu farmu, opremljenu farmu, gde smo postigli to što smo planirali dugi niz godina do sada, dostigli smo nivo od 100 krmača, sad trenutno imamo na farmi. Što se tiče rasnog sastava, tu nam je oko 70% veliki jokšir, 30% su komercijalne krmače F1 Landrace jokšir. Za bolju kvalitetniju proizvodnju prasadi, za tov, za bolje performanse da možemo imati u tovu. Kakva je situacija danas kada gledamo svi, zaista je bez obzira na sve, u stočarstvu ne cvetaju ruže, ali kada gledamo sad pojedini, ne mogu da se žale, pojedini se žale, ali taj svinjski ciklus uvek u Srbiji imamo. Pa jeste, kažete, taj svinjski ciklus tako traje. S vremena na vreme bude dobro, bude loše, ali kod nas je malo duži već period, situacija dramatična. Što se tiče prošle godine, sam je početak prošle godine, za prvih 6 meseci, 145 dinara je bila prodajna cena tovljenika. U drugoj polovini godine je to malo krenulo ka gore. Samim tim, kad se zaokruži cela drugo polugodište prošle godine, dostigli smo tu u proseku neku godišnju cenu od 205 dinara cene tovljenika. A svesni ste i sami koliko su cene žitarica otišle gore, cene komponenti supera i premiksa i sojne sačme isto tako su otišle gore. Što se tiče naše rentabilnosti, mi trenutno proizvodimo tovljenike po ceni od 220 dinara. Bukvalno nas to košta, koji imamo zatvoren sistem farme. Imamo svoje krmače, svoju prasad, svoje nerastove i nas košta cena tovljenika 220 dinara. A trenutno danas na tržištu tovljenici se kreću između 180 i 200 dinara plus PDV. Tovare se. Da, upravo tako. Tovare se 180 do 200 dinara. I pitanje veliko ko će ih uzeti, pošto ih je dosta ima na tržištu, a klaničari čekaju, kalkulišu, gledaju
Oni imaju svoje neke druge prioritete. Svako gleda svoj interes u tom poslu, jasne, to je jasne, normalna stvar. Kada gledate sad sa te strane jedne, koliko je bitan da imamo tog sigurnog kupca u vašoj proizvodnji? Da li ima sigurnog kupca u vašoj proizvodnji? Pa što se tiče naše proizvodnje, tu jedino sigurno, siguran plasman imamo, to jest plasman prasadi. Mm-hmm. Pošto mi na godišnjem nivou proizvedemo preko 2.500 prasadi, mm-hmm, od oko 300 prasadi ostavimo za priplod. Tu otprilike nekih 200 komada ide u rasi veliki jošir, a 100 komada ide u rasi F1. Tu melazimo, pravimo F1 nazimice, što za potrebe naše farme za povećanje i za remont naše farme, isto tako i za prodaju. To obično imamo već unapred dogovorene prodaje količine tih nazimica. Samim tim, jedina sigurna prodaja je prodaja ovog ostatka prasadi što imamo da ponudimo na tržište. Kad dođu tovljenici, verujte, umjesto da se radujemo, stigla je roba za prodaju, stiće novci, nas, što kažete, zaboli glava jer nemaš kome. Češemo se po glavi. Jeste, tražiš gdje ćeš da prodaš, kome ćeš da prodaš, kako ćeš da prodaš. I kad prodaš, problem je naplate. Kako naplatiti? Jer niko ne može da ti danas garantira da ti plati u istom danu. To obično traje 15 dana, 30 dana, 45 dana. Odloženo, što bi rekli. Odloženo plaćanje, tako je. Tako i onda tu, ali ne može, oni hoće svaki dan da jedu? Naravno, ti svaki dan moraš da nahraniš i tu krmaču, i to prase, i tog tovljenika, isto tako. Oni ne znaju za svetac, za praznik, za Božić, za... Ne znaju za situaciju da ti čekaš novce, da naplatiš od nekoga da bi mogao da servisiraš svoju proizvodnju, da obezbediš žitarice za dalje turnose i za sve ostalo. Za investicije, za sve to. Naravno, jeste. Tu teško može da se poradi. Koristite li savete nauke, savete svega i kakva vam je opremljena farma? Pa gledajte, što se tiče saveta nauke, tu smo u dosta dobrim kontaktima sa našim eminentnim profesorima. Naprimjer, profesor Vidović je učestvovao u samom projektu izgradnje, savjetima, u samom projektu i izgradnje naše farme, jer imali smo jako dobar, imamo i dan danas jako dobar odnos što se tiče i poslovne te karakteristike, a i komunikacije oko struke. I on nam je dosta toga pomogao kakim savjetima da možemo da napravimo, da uradimo i da opremimo našu farmu. Što se tiče opremljenosti, tu smo dosta uložili u same objekte, u opremu, da bi opet napravili taj ambijent tim životinjama, da bi opet bili konkurentni na tržištu, zato što bi da postignemo što veći broj prasadi po jedinci krmače, da možemo da budemo koliko toliko konkurentni. Jer samo ovo tržište danas to je jako nezahvalno, jako je teško prilagoditi se svemu tome. Gde su kritične tačke po vama u toj proizvodnji? Pa u toj proizvodnji najkritičnija tačka u prasilišta i odgoj. Uh-huh. Što se tiče prasilišta, tu smo dosta dobro opremili prasilište. Bukvalno je sva nova oprema unešena u farmu, automatske linije hranjenja, grejne ploče, sijalice, kvočke, ventilacija isto tu je. Čak smo ih montirali klimu radi letnjih dana kad su temperature jako velike i visoke, da možemo da napravimo ambijent i tim krmačama, jer to su nama izvori prihoda. Znači, bukvalno smo napravili ima bolji ambijent nego što mi sami imamo kod sebe. Ali što manje gubitaka, to je... Naravno, što manje gubitaka u samom prasilištu, to je automatski veći broj prasadi, veći broj tovljenika u kasnijem radu dalje. Kakav je prirast? Kako je tu taj prosjek, to kada gledate? Kako tu merite to? Pa gledamo tu dosta dobro stojimo. Dosta dobro stojimo što se tiče toga prosjeka i svega toga. Imamo, većina mi je čista rasa. Uh-huh. Obično kažu čista rasa mnogo manje ima parametre prirasta, prašenja, zalučenja i svega ostalog. Uh-huh. Mi imamo tu preko 12 živo odlučenih prasadi po krmači, u prosjeku govorim. A što se tiče prašenja, tu bude 15. Je li to dobar? Pa vidite, ja se nadam. Jeste zadovoljni tu? Ja sad trenutno sa ovom situacijom sam zadovoljan. Sa tih 12 odlučenih, to je opet nekih 27-8 komada na godišnjem nivou prasadi po jednoj krmači. To je ostao dosta korektno u današnjim uslovima sa današnjom genetikom koju mi imamo. Smatram da je to dosta korektno. Razmenujete iskustvo sa drugima. Holom je bio ovdje gost, pa bili drugi. I vidite li takvim savjetovanjem, predavanjima i tako, pa razmenite li iskustvo jedan sa drugima? Da, jeste, da. Kako je tu? Pa imamo tu dosta dobar odnos sad sa tim
stočarima drugim kada radite, svako svoje iskustvo neko iznese. Naravno, jeste, tako je. Čak što više koliko član... su ona bitna? Jako su bitna u ovoj proizvodnji. Čak što više, član sam jednog udruženja krmačara Srbije na čelu sa gospodinom Mirkom Đukićem i Mirkom Kežićem, komšijom tu iz Rumenke. Mm-hmm. Tu sam član tog udruženja i svakodnevno smo u kontaktu preko ovih društvenih mreža, imamo tu neku našu grupu i često se sretnemo, napravimo neko druženje da možemo nešto da razmenimo mišljenja onako malo ozbiljnije i da pričamo o tome i planiramo i dogovaramo se šta kako bi bilo najbolje i razmenimo mišljenja o genetici i o svemu ostalome. Čak što više, spomenuli ste holova, jeste, bili smo jesenas, mislim da ste vi bili isto kod holova kad smo bili na predavanju tamo kod njega na tu Topings genetiku. Dosta korektno smatram i čovjek je napravio ozbiljnu priču, ozbiljnu kompaniju, što samo može doneti veliki plus. Ali takvih kada imamo, zaista treba se posvetiti tim ljudima i pomoći im. Gde vidite tu pomoć države, gde može više? Pa vidite, što se tiče pomoći države, tu ima jako puno situacije na koje bi ona mogla da utiče. Smatram što se tiče ove situacije trenutno, kod nas svinjarstvo je u situaciji nikad goroj. Složit ćete se sa mnom da ovo je istorijski minimum. Ja vjerujem da mi nemamo više od 80.000... Nažalost, hvala je. Vjerujem da nemamo više od 80.000 krmača matičenih u zemlji Srbiji, što je bukvalno na istorijskom minimumu. I smatram da bi ministarstvo tu moglo da dosta utiče na to i da dosta pomogne. Smatram po deljenju tih subvencija, mi imamo 15.000 dinara na matičenu krmaču subvenciju, smatram da je to malo. Mm-hmm. Trebalo bi to pojačati, bar na 25, ako ne možda i više. Isto tako imamo 1000 dinara po tovljeniku. Smatram da je to isto malo. I to bi isto moglo da se poveća. Samim tim, te subvencije koje imamo govore da to nije dovoljno, jer vidi se sama situacija na terenu. Da je dramatična, da svinja nema, naših svinja nema. Da, krmače se konstantno smanjuju, jesen i zima, ja sam bio svedok, masovno ljudi da su smanjivali, gasili, sitni manji proizvođači ono, koji su. Da. Tako da vidim pomoć u tome i vidim čak što više, mogli bi da donesu nekoliko dobrih uredbi da pomognu nas, mala i srednja gazdinstva, mala i srednje farmere, da napravimo nešto i mi, da se pokrenemo malo, da povećamo i našu proizvodnju, da zaokružimo svu tu kompletnu priču. A kako bi bilo da saradnja sa tim, ali mada klaničari tu svako gleda svoju, da klanice, vi, sve ko ima, jer sad pričam apropo ovog sa šećernom repom. Desilo se što se desilo. Ostali smo na istorijskom minimumu proizvodnje šećerne repe u 2022. godini. Sad su povećali tu malu i odmah se oseti. Prerađivači i ti da malo se sad i više uključe u sve to. Da li tu može da država bude neki posrednik između vas da tako nešto se dogovori? Ja smatram da bi država tu trebala da bude karika koja spaja klaničare i nas proizvođače. Ili preko privredne komore ili bilo čega. Da se nađe neki modus, da se pokrene ta tačka, sa mrtve tačke, da se to pokrene. Da ministarstvo i država bude ta karika koja će povezati klaničare, koja će povezati nas, proizvođače svinja, jer mi trenutno, njima je sad trenutno dobra. Najlakše uvoziti. Jeste, klaničarima je sad trenutno dobra. Oni sad fino žive, lepo žive, uzmeju jeftine svinje kod nas, uvoze jeftino meso s polja, iz inostranstva, i oni sad mogu lepo da zarađuju i da funkcionišu. Dok mi sad trenutno, mi smo sad u minusu, grcamo i pitanje je dok li ćemo moći da grcamo tako. Jer svi mi imamo svoje porodice, hvala Bogu, evo i mi smo. Nas je porodična farma. Porodična farma. Jer mi smo pre 15 godina kad smo krenuli u ovaj posao, nas je petero sedelo za stolom. Hvala Bogu danas nas je 13. I nadamo se da će nas biti sve više i više. Da bude sve više i više, da. Razumete, mi širimo svoju farmu, širimo svoju porodicu, familiju i svi želimo da učestvujemo u tome, svi želimo da radimo. Kod nas svako zna svoj deo posla, šta treba da radi i kako da ga radi. Ali da li je to i ključ uspeha, taj porodični biznis, da se i selo uradi, da se pokrene sad i ovo što Krkobabić, ministar, radi? Da li tu u tom segmentu treba nešto poraditi po vama i treba razgovarati sa svima? Čini mi se svako ko možda pomogne da selo sa mladim ljudima bude... Slažem se. Tu bez pomoći države, bez pomoći ministarstva poljoprivrede i ministarstva za brigu o selu,
Smatram da mala i srednja gazdinstva i farme će vrlo brzo završiti svoju proizvodnju. Ja kažem, Dragane, nema malih i velikih, ima uspješnih i neuspješnih. Ja tako delim, slažem se sa tom vašom tezom, jer ipak treba voditi računa i o tome. Ako ste vi uspješan u svojoj proizvodnji, vas treba ponukati, podržati i dati na kraju krajeva te, što bi se reklo, subvencije, da sutra budete i vi ti koji ćete nosilac biti sela. Tomislavci nije veliko selo, ali ipak hvala Bogu da ima ljudi da žive tu. Jasno, jasno. Nije veliko selo, ima tu dosta ljudi ostalo u tom selu da živi, dosta je dece ostalo u selu da živi. Mi imamo jako lepo i skladno selo. Imamo fudbalski klub, imamo malu školu fudbala za malu decu. Stvarno imamo mnogo lepe uslove za život. Ali mora se baviti poljoprivredom, jer nema druge industrije. Naravno, nema druge industrije. Nećemo ići motati kablove, nego da se bavimo s onim što smo navikli da radimo ceo život, što su naši roditelji i preci radili. A to je osnova za razvoj sela? To je osnova za razvoj sela, upravo tako. Upravo tako. Jer tu nema. Imate li nekih planova? Imate li nešto što može da se reši? Pa gledajte. Imamo, da li i u ovakvoj situaciji treba planirati? Bez obzira na sve poteškoće. Naravno, jer relativno smo još mladi. Braća i ja imamo jako velikih planova i ambicija, što se i vidi na ovom što smo postigli za ovih 15 godina do sada. Imamo toliko energiju da planiramo da proširujemo farmu i dalje. A tu opet ne možemo bez pomoći države, bez pomoći ministarstva i svega ostaloga. Znači, apelovao bih ako postoji mogućnost, tako sam isto apelovao na nekoliko puta do sada, na lokalnoj samoupravi, na ministarstva, na pokrajini, na bilo kome dalje. Što se tiče tih subvencija, to smo spomenuli, da se pokuša naći modu da se povećaju subvencije na matične krmače, isto tako i za tovljenike. Što se tiče... A šta je sa državnom zemljom? Državna zemlja, to nam je boljka jako velika. Pre 5 godina imali smo 50% državne zemlje u odnosu na broj uslovnih grla koje smo imali u tom momentu. Znači, dobili smo 50% državne zemlje na broj uslovnih grla koje smo imali u tom momentu. Posle 5 godina danas mi imamo samo 5% državne zemlje u odnosu na broj uslovnih grla koje imamo i koliko bi trebali da imamo zemlje. Znači, bukvalno samo 5%. Došlo je do restitucije. Naša zemlja je podeljena tim nekim starim vlasnicima koji su verovatno opravdano i... Ali zakon je zakon, mora se poštuje. Zakon je takav kakav jeste, da, tako je. Ostali smo bukvalno bez državne zemlje. Znači, mi smo sad trenutno dobili samo 5%, to je 10 puta manje nego što smo pre 5 godina imali i što smo radili. Samim tim, teško je doći sad do zemlje. Privatni vlasnici su većina prodali tu svoje parcele koje su imali. Svi koji su dobili restituciju, već tako se završilo. Jako je teško i naći u zakup zemlju. Jer nema je, prosto je nema. Veliki sistemi, sve što je bilo zemlje, oni su to uzeli za sebe. Ovo što nešto sitno, malo ti ritovi i ostalo, to su ostavili. Okrajke te su ostavili, s kojima mi treba da se borimo, a i te okrajci koji su ostali, ljudi traže velike arende za njih, zato što je sad takva situacija trenutno na tržištu. Sad treba da budeš spreman da daš 500 eura za hektar. A šta proizvesti na tome? Na ovu cenu, na ovo ulaganje, na ovo sve. To je pitanje svega čoveče. Ja jesam da tražimo sve to, ali šta proizvesti na to da bi dao 500 eura po hektar? Bukvalno je to pitanje šta proizvesti da bi mogao da dobiješ 500 eura. Da. I samim tim proizvedeš žitarice koje mi koristimo, koje nama trebaju. Kukuruz, ječam, pšenica. I tu te žitarice proradiš kroz svinje, kroz tovljenike preradiš i dođeš u situaciju da ne možeš da prodaš tovljenike ili ti da ih prodaš i da budeš u minusu. Čekaš novci u minusu. I da budeš u minusu. Smatram da bi tu država mogla da pomogne i da uradi i samo ministarstvo da izvrši kontrolu, sad trenutno, neke mere koje bi bile dobre i pametne, da izvrši kontrolu na uvoz mesa i kvalitet tog istog mesa. To je jedna od mera koja bi trebala hitno da se obavi, da bi mi mogli da funkcionišemo, da bi naši tovljenici mogli da se prodaju i da bi se naplate po nekoj proizvodnoj ceni, bar ako, a ne da bude cena ispod proizvodnja. A što proizvodnje, malo i mi da zaradimo. Naravno, slažem se. Ipak sa nekom malom zaradom mora da funkcionišemo kao što zaradi mesar, tako i mi treba da zaradimo. Isto tako smatram da bi država trebala da odgraniči proizvodnu cenu tovljenika. Da je ograniči i bukvalno da je postavi tako da svi klaničari i klanične industrije treba da
plate tovljenika minimalno da plate tu cenu. Mislite neku zaštitnu cenu kao što stavljali na šećer, kao što stavljali na šećer, brašno, ulje, naftu, dizel i sve ostalo. Smatram da bi mogli da pomognu na taj način i nama poljoprivrednicima, isto stočarima, da formiraju tu neku cenu. Kada otkupim ja 180 dinara od vas tovljenike, po ceni od 180 dinara ja ne snižavam po cenu u mesari, ja odem... Cena ostaje ista. Slažem se, evo vidite, tog tovljenika otkupite po 180 dinara ili 200 dinara, nebitno. Koliko je kila mesa danas? Taj tovljenik 120 kila ima, kad ga pretvoriš imaš 90 kila polutke. Kakav je radman mesa kod vas u vašoj farmi? Jako dobar, jako dobar. Što se tiče mesa, jako dobar. Na liniji mesa to je jako dosta dobro. Zato to vas i pitam, znači ko šta ostaje, to vidite sad kad... To su nam govorili kupci koji su nosili od nas tovljenike, da je dosta dobar. Tu je oko 60% se bazira, dosta korektan. Je na liniji klanja merili ili kako su vam merili? Merili su na liniji klanja i nama su preneli da je to tako. Lično mi ne nosimo i ne nam... Da, da, jasno mi je, da. Da, tako su nam rekli na liniji klanja da su tu negde... Hoćete održati taj kvalitet u budućnosti? Pa naravno, naravno. Nama je u planu da pojačamo kvalitet, da probamo da pojačamo i genetski potencijal i da pokušamo kroz neke predloge da probamo da pojačamo proizvodnju isto tako. Smatram isto tako da bi opet se vraćamo na ministarstvo i na sve ostalo, da mogu da utiču na to, da pomognu da se i mi pokušamo malo i proširiti, da probamo malo obezbediti. Kako sa veterinarima stojite? Pa sa veterinarima dosta korektno stojimo. Imamo, kako se zove, na lokalu stanice koje su kvalitetne ljude koje dolaze na teren, koje obilaze teren. Kako je zdravstveno stanje? Što se tiče zdravstvenog stanja, to je... Je tu pratite? Pratimo. Kad sam bio u Danskoj, kažu u farmi, morali smo da se kupamo, ti bude misliti. Znam, jasno, poznato mi je to. Pričali su mi neki prijatelji koji su išli napolje na te neke farme. Ja nisam mogao sa kamerom da uđem unutra, morao sam da bi ovo, i kad ulazimo i kad izlazimo. Da. Radimo vakcinaciju. Da li i to treba kod nas tako uvesti mere isto kao što ima na zapadu? Pa verujte, biosigurnosne mere svakako treba. I da li treba da... Ja mislim sa pojedinim kao vi što imate, kao ovi drugi, ne treba da se stidimo uopšte. Ja sam obišao dosta farmi zaista na zapadu, ali i mi imamo, što bi rekli, konja za trku. Naravno da imamo. Naravno da imamo. I srpska svinja je korektna i kvalitetna. Svi se zagovaraju uvoz prasadi. Dansko prase je u tovu bolje. Dansko prase ima konverziju manju od 2,7. Dansko prase ima prirast preko jedne kile. Ja smatram da i naše srpsko prase je isto kvalitetno. Samo da ga dobro hranimo. Naravno. Naše prase može da postigne. Mi imamo konverziju 2,7-2,8. Što se tiče, kad pogledate, naše prase je isto kvalitetno. Smatram da može isto tako prirasti kod nas između 800 do 900 grama. Neki, naravno, u grupi nekoj imate nekih komada koji su i preko kile što tiče prirasta. I slažem se da može, slažem se da može. Ali opet kažem, vraćam se na to, samostalno ne možemo. Ali udruženi? Samostalno ne možemo. Udruženi bi mogli i uz pomoć države moglo bi da se pomeri ovo sa ove tačke koje trenutno mi stojimo. I nadam se, kroz nekoliko dobrih projekata, i kroz nekoliko dobrih planova mi bi mogli za vrlo kratko vreme da pojačamo broj krmača, čak što više, i da udvostručimo broj krmača. Smatram da bi subvencionisanje priplodnog materijala, mi trenutno imamo subvencionisanje priplodnog materijala po 18.000 po nazimici kad se kupi. Smatram da je to nedovoljno. Smatram da to trebalo podići na 50%. Zašto to govorim? Zato što ne može se kupiti nazimici ispod 450 do 600 eura. Čisto je rasako pričan. Automatski kad bi dobili postica ili kad bi dobili povrat od ministarstva ili od države 50%, automatski bi mnogi pokušali i pojačali i počeli da kupuju i da zanavljaju svoju proizvodnju. Znate kako, Dragane, mnogi će reći sad, da, ali kad vam dobro ide, vi niko neće da kuka i samo pričate poslije kako vam dobro ide. A sad kada je loše, vi... Slažem se s tim, ja, ali ja, evo, 15 godina intenzivno radimo. Pričam sa svima, pa zato vas ovo i pitam. 15 godina intenzivno... Ali zaista je danas teško, baš je teško. Posebno u mlečnom govedarstvu, ja skidam kapu, tu ne treba da... I mlečno govedarstvo, i što se tiče svinjarstva, ništa bolje nije. 15 godina intenzivno sam u ovom poslu. Malo je godina bilo
da može da se kaže, e sad nam je bilo super, ove godine smo zaradili dobro i tako dalje. Cena hrane postigli, najviše sad ovo, ovo vas je posebno, cena hrane. Ovo sve što smo postigli do sada, opet smo postigli tim marljivim radom, što ne plaćamo radnike. Znači mora ušteda da bude u toj proizvodnji. Mora ušteda da se ostavi u samom dvorištu. Samim tim, iz kredita smo servisirali opremanje farmi, izgradnju farmi i sve ostalo. Ali ušteda mora da se ostvari neka da bi mogli da napredujemo, da bi mogli da se proširujemo, da bi mogli da stvaramo nešto bolje. Hoće li biti investicija? Planirate nešto? Planiramo ako Bog da i imamo u vidu i u planu. Ali opet vam kažem, vraćam se opet na to, sve zavisi od situacije u državi. I koliko ministarstvo ima sluha za nas, stočare, mala i srednja gazdinstva, jer opet kažem, rekao sam... Jel vi spadate u IPARD ili u srednje? Možete i u IPARD da idete? Možemo da idemo u IPARD, ali to je uraditi IPARD i dobiti IPARD je kao dobiti loto. Svesni ste toga i sami. A što se tiče toga, malo pre sam spomenuo za tu meru za subvencionisani krmač, isto bi smatram bilo jako dobra mera, spomenuli ste taj IPARD, kod izgradnje i opremanje stočarskih farmi, da ministarstvo da subvenciju 50% na opremanje i izgradnju stočarskih farmi i da onu granicu što je postavljena na 29 krmača, da se to skloni ili da se poveća na 200. Ili 19 krava, ono što tako su zaniste. Tako jer, ovo sve na nacionalne mere, ovo ide u IPARD. Sve preko 29 ide u IPARD, a u IPARD-u tu jako teško funkcionisati, jako teško stvari taj IPARD. Kažem, to je u rangu dobijanje semice na lotovu, bukvalno. Dragane, šta i kako zaključiti sad ovaj razgovor i kakvu poruku poslati? Pa gledajte, poruku poslati takvu da i srpsko prase isto vredi i srpsko prase isto ima karakteristike i tovne. Nije samo sve što je uvozno da je kvalitetno, sve što je skuplje da je kvalitetno. Ja smatram da i mi srpski proizvođači svinja znamo da napravimo taj proizvod koji isto tako može da bude finalni proizvod u rangu sa tim inostranim koji ulazi. Tako da smatram da samo malo sluha treba da ima ministarstvo i država prema nama i automatski to će da se reflektuje vrlo brzo. Čak što više kroz godinu, dve dana, to će da se bukvalno pojača. I puni se budžet. I naravno puni se budžet. To je prvo i osnovno da se puni budžet. Dragane, bilo mi je zaista zadovoljstvo. Ako smo još nešto ispustili, slobodno možda kažeš, nije problem nikakav. Ja mislim da smo se dotakli svih tačaka. Ali bit će prilike da ćemo divaniti na ovu temu još u narednom periodu. Zaista, hvala ti na gostovanju. Hvala i vama puno. Dragan Majkić, vaš i moj sagovornik, bio vam delu emisije Gost Otkosa i razgovarali smo o toj stočarskoj, svinjarskoj proizvodnji u našoj zemlji. Draganu želimo puno uspeha i njegove porodici. Idemo da pogledamo šta to nudi KVS, EPP blok, a potom najavljamo jednu dobar skup koji će organizovati Srpsko udruženje mladih poljoprivrednika. Gost na ovu temu će biti Aleksandar Milovanović. Pa mislim KVS da od svega toga nekako po meni kvalitet zrna je na prvom mjestu. Izuzetno kvalitetno zrno i mi nismo stočari, ali čujemo koji su stočari da stoka ga voli da ga jede, da je pun proteina, da je kvalitetna, da mi koji trgujemo sa kukuruzom lepije, crvenije, zdravije, otpuštanje vlage, KVS nije loš. Možda bi mogo po meni tu za nijansu tirani da možda malo bude bolje da se usavrši, ali je ok, mislim možda se odrati, nije problem. I prinosni su, jel? Prinosni jesu, to nema šta. Radimo kukuruz, pre smo radili suncokret i šećernu repu, a sad smo se bazirali na kukuruz, najviše od njih sviđa nam se hibridi koji su zdravi i prinosni i lepo izgledaju nama i to je malo bitno isto kako izgleda kad istresimo podno skladište pa kad prodajemo, kad kupac dođe da vidi robu, onda se on oduševi tako da lepo izgleda i iz toga razloga radimo KVS. Pa što se tiče kukuruza, definitivno za ovu godinu nam je broj 1 kašmir. Tako da je on je, da kažem, jedan od hibrida koji je u ovim stresnim uslovima FAO 400 hibrid za zrno, brzo otpušta vlagu.
se jako dobro pokazao i mislim da će on zaista imati onako i za sledeću godinu jako dobru priču. Pored njega tu je Hybrid Intelligence, on je novi hibrid, V430, tako da nam je on, da kažem, od noviteta isto u prvim redovima što se tiče prinosa i naravno za njega očekujemo za sledeću godinu takođe bolje rezultate nego ove sušne godine, pošto ove sušne godine, da kažem, prinosi su zaista bili dobri. Sinđenta se seje, zna se. Niska vlaga skidam rano, da naplatim to dobrano. Prinos visok i stabilan, to je ono što ja biram. Za kukuruz prve lige, sa Sinđentom nema brige. Kada ti treba snaga i stabilnost, da nadnošiš svoje mogućnosti. I kada ti se učini da je nešto jače i veće od tebe. Kada se boriš sa izazovima i kada te pritisnu sa svih strana. Zbaci teret sa sebe. Izvuci maksimum iz svake situacije. Sigurnim, brzim potezima. Izbori pobjedu. Banka Poštanska štedionica. Najduže se zna. Pričamo o jednom značajnom skupu koji će biti održan, čini mi se, ovdje u Novom Sadu. A šta će to biti održano? Više će nam reći Aleksandar Milovanović, Srpsko udruženje mladih poljoprivrednika. Dobro večer, da mi došao. Dobro večer i hvala na pozivu. Šta će se to održati? Šta to Srpsko udruženje mladih poljoprivrednika organizuje i kad će se to održati? Srpsko udruženje mladih poljoprivrednika tradicionalno sad je već ovo drugi put organizuje konferenciju pod nazivom Pametna poljoprivreda. Konferencija će se održati 3. februara, to je petak, sledeći, u Novom Sadu, u Naučno-tehnološkom parku. To je Fruškogorska broj 1, da bi ljudima približio. Znači, to je nova staklena zgrada u blizini Spensa. Lako je naći. Mi smo kao udruženje pratimo sve aktualne teme, pokušamo da budemo u trendu, kako sve grane privrede napreduju u smislu inovacije, tako i poljoprivreda. Sve više je prisutna IT tehnologija, kako u aplikacijama, tako i u samoj mehanizaciji. Tako da smo nekim radom na terenu došli do saznanja da poljoprivrednici žele da nauče sve što je novo, to je sve što je inovativno u poljoprivredi. Ova konferencija je podržana od strane Ministarstva poljoprivrede, od strane Pokrajinskog sekretarijata, od strane Privredne komore Vojvodine, od strane Poljoprivrednog fakulteta i od strane stručne škole, poljoprivredne škole sa domom učenika u Futogu. Svi poljoprivrednici će imati priliku da čuju od tih institucija sve što je novo u oblasti poljoprivrede. Konkretno, Ministarstvo poljoprivrede će pričati o e-agraru, to je nešto što je postalo aktualno sad u februaru. Dosta ljudi ne zna ništa o tome, ima mnogo nepoznanica i to je jedinstvena prilika da saznaju nešto novo. Pored institucija koje će imati debatu o inovacijama u poljoprivredi, učestvovaće najreprezentativnije kompanije i one će prezentovati svoje proizvode. Osim kompanija koje će učestvati u prostoru ispred amfiteatra u tom naučno-tehnološkom parku, izložit će i neke druge kompanije koje neće prezentovati svoje proizvode, tako da je događaj zaista velik. Prošle godine je bilo oko 150 posetilaca i nije bilo mesta više da se stane. Iz tog razloga smo odlučili da uzmemo veći amfiteatar gde staje oko 200 poljoprivrednika i ovim putem pozivam da sve ljude, ukoliko žele da nauče... To sam tada pitan, ko može da učestvuje, koga sve pozivate, ko može da prisustvuje tu, zahvaljujući tome i tu tematiku da sluša, što bi se rekli, sve predavače koji žele da pitaju, naravno. Ulaz je, naravno, slobodan. Ja ovim putem pozivam sve zainteresovane ljude, poljoprivrednike i one koji žele da budu poljoprivrednici. Zaista, s jedne strane imamo debatu institucija o inovacijama u poljoprivredi, s druge strane imamo konkretne kompanije sa svojim proizvodima. Mnogo toga može da se čuje i da se nauči na ovoj konferenciji. Ono što je bitno, posle konferencije će biti određen prazan, slobodno vreme, catering, gde će ostati predstavnici institucije, pa će poljoprivrednici moći lično da pitaju sve što ih zanimaju. Bio bi veliki propust da se ovo ne posveti. Na ovoj konferenciji radimo skoro godinu dana i mislim da bi poljoprivrednici zaista imali korist od prisustva na konferenciji. Kada sagledate vašu aktivnost, sve ono što se dešava, koliko ste do sad zadovoljni da približite sve te inovacije srpskom poljoprivredniku?
Mi zaista kao udruženje se trudimo, ali uvek može bolje i uvek može više. Nije lako sakupiti ljude na jednom mestu, nije lako dopreti do svih. Ovo konkretno sada održavamo u Novom Sadu, ali neke poljoprivrednici koji su na jugu Srbije, oni sad neće doći na tu konferenciju. Tako da trebalo bi možda da imamo češće te konferencije i na više različitih mesta, kao što je sad u Novom Sadu. Sledeći put može u Beogradu, Nišu. Bude u Beskovcu da bude već to što. Tako da, eto, to je neki sledeći korak kod nas u udruženju. Organizovat ćemo ogranke, podelit ćemo se da pokrijemo što više teritorija. Mi sada okupimo mlade poljoprivrednike iz cele Srbije, ali morat ćemo sada da napravimo ogranke u različitim delovima Srbije kako bi te konferencije po celoj teritoriji Srbije prezentovali poljoprivrednicima. Pomenuli ste e-agrar, nepoznanica velika. Koliko sad odjednom svi smo stavili tačku na to i svi krećemo dajte e-agrar, e-agrar, e-agrar. Koliko treba tome dati na značaju sad kada vi gledate sve to, jer siguran sam da sa ministarstvom ste bili u kontaktu i da sa njima ćete sve to raditi. Šta po vama znači taj e-agrar? Pa vidite, mi okupljamo mlade poljoprivrednike. Jer mladi, većina oni, oko toga se bače, što bi rekli. Se razumeju u pametne telefone, u internet. Zaista na terenu će biti malo problema oko, ajde recimo, seniora poljoprivrednika koji možda nisu dovoljno edukovani u IT pogledu. Ministarstvo poljoprivrede ima plan da kroz poljoprivredne stručne službe vrše edukacije kako bi se poljoprivrednici edukovali. Mi kao udruženje e-agrar podržavamo. To je nešto kako ostale udruženje u svim ostalim zemljama Evrope imaju i to postoji. Konkretno vi ćete putem aplikacije moći da registrujete gazdinstvo, da konkurišete na određene subvencije, da uvidite uvid u svoje poljoprivredno gazdinstvo. Znači, nećete morati ići na 3-4 šaltera, da uzimete 3-4 različita papira, da čekate u redu, da trošite vreme. Sve ćete to moći da uradite putem aplikacije. Jednostavno, svet u tom pravcu ide i sve grane, pa i poljoprivreda mora tome da se prilagati. Da, ali koliko treba, jer ovo što ministarstvo, za svaku pohvalu, nije sporno ništa. Ako imamo 200 savjetodavaca, i ja sam računao danas, baš sam pričao oko toga i znajući da ćeš biti gost ovde, baš sam na tu temu, ako imamo 100, ja sam samo pola uzao, ne mora 240.000 registrovanih gazdinstava, neka bude 120.000 registrovanih gazdinstava, imamo 300 savjetodavaca. Znači, kako, to će biti veliki problem, kako dopreti do tih seniora. To je taj sektor gde treba i vi mladi da se uključite kao udruženje, da prema ministarstvu se otvore još neke linije. Ne mogu samo savjetodavci, jer računao sam, ako je 240, a imamo 300, to je 8.000 po jednog savjetodavcu. Teško je stići do svakoga. Pa, slažem se. Zbir brojeva čini čuda. Ušao sam malo u tu problematiku, nisam teo, ali čisto ovo, zbog organizacijskog sistema, koliko mladi tu mogu sad da utiču i da ministarstvo što više uključi ne samo savjetodavne službe, nego i takva udruženja, one ljude koji se razume u IT sektoru i sve to. Pa evo, mi upravo i organizujemo konferencije na tu temu i ovo je jedan vid edukacije. Polazimo od pretpostavke da svi ti seniori u svom domaćinstvu verovatno imaju neke... Jer većina je takvih. Ima neki podmladak. Postoje tu neka deca, neki unuci koji će pomoći. Ne moraju svi da idu na edukaciju. Dovoljno je da iz jednog sela ima njih par. Tako da će se to razgranati. Ali jednostavno slažemo se da je potrebno raditi na edukaciji kako da se savlada ta aplikacija. I ovo gostovanje u ovoj emisiji mi dižemo svest o poljoprivrednicima, da se to uvodi, da treba da idemo ka tome i kako ljudi slušaju i pričaju o tome, verovatno će se posvetiti da to savladaju. Kako teku pripreme za ovaj skup? Pripreme teku odlično. Dosta dugo radimo na ovom skupu. Sam izbor lokacije, izbor datuma, sad trenutno imamo više seminara kako na Tari, tako na Zlatiboru. Tako da smo se uklopili, da se ne preklopimo ni sa jednim poljoprivrednim događajem. Mi smo zaista zadovoljni, poljoprivrednici nas stalno zovu, zainteresovani su da dođu. Ministarstvo je prihvatilo poziv da dođe, sekretarijat, sve bitne institucije, svi žele da učestvuju u tome, svi žele da prezentuju. Tako da smo zaista zadovoljni. Stižete pravo u studiju iz Budimpešte. Tako je. Šta imate novinu, to što ste videli na sajmu Budimpešte? Ja nisam, nažalost, mogao da, hvala na pozivu, ali nisam mogao da prisustujem, ali evo, bit će prilike. Sad, gledaoci, upoznajte oni koji nisu mogli. Šta ste sve videli?
Mi kao udruženje... Je li bilo novina? Pa, no, to je međunarodni sajam. U suštini, tamo je prezentovano sve što može da se vidi na našem Novosadskom sajmu. Ali svakako je interesantno otići u drugu zemlju, razmeniti iskustva. Nama je bio sponsor ovog događaja, ovog putovanja, kompanija Agrotech iz Trešnjevca i oni su bili naši domaćini na sajmu. Oni izlažu tamo, imaju štand, tako da smo prvenstveno išli da vidimo njihove proizvode koje oni nude na mađarskom tržištu. Mi kao udruženje smo osnovani na pouzorno udruženje za Evropske unije. Mi stavljamo izuzetno veliki akcenat na tu međunarodnu saradnju, tako da smo se mi tamo našli i sa mladim poljoprivrednicima iz Mađarske i naši mladi poljoprivrednici sa njima su razmenjivali iskustva. Mi tradicionalno organizujemo taj put na poljoprivredni sajam u Mađarsku, tako da ćemo organizovati sledeće godine. Eto, nadam prilike, se da ćemo se družiti. Sad planiramo da organizujemo ovaj put, krajem godine planiramo da organizujemo put u Bolonju, u Italiju, da, na sajam. Da, to je još dobar, isto sajam dobar, tako da to su manifestacije koje pratite. Pitao sam oko novina, oko svega ovog, je li bilo nešto što kažu poljoprivrednici sa njima, s koji su bili u autobusu? Pa, manje više, sve što su oni videli tamo, videli su kod nas. Videli su u Novom Sadu. Videli su u Novom Sadu, ne mogu sad nešto da... Jesu Mađari napredovali nešto? Pa, tu su gde su bili, isti su u nekom rangu sa nama, svako ima neke prednosti, neke mane, ali dobri su, sajam je lep, zaista vredi ga obići. Kako je bio odaziv poljoprivrednika? Što se tiče, mi smo otišli sa punim autobusom, to je oko 50 poljoprivrednika, da nije bilo ostalih agrarnih događaja trenutno u Srbiji, bilo bi to i dva autobusa. Evo već za znači, Bolonju, veliko interesovanje. Veliko interesovanje za Bolonju se već popunjava autobus u ovom momentu, tako da zaista odaziv je veliki, mi smo zadovoljni. Da, kako smo počeli, tako ćemo da završimo. Znači, otkad dokad će biti skup koji organizujete, gde da dođu ljudi, svi koji prate i nadam se da ćemo imati prilike da jedan dobar zaključak bude sa takvog skupa upućen svim nadležnim institucijama. Biće svakako, događaj će se održati 3. februara u petak sledeći u Novom Sadu u amfiteatru Naučnog tehnološkog parka Fruškogorska broj 1. Početak je u 17.30, trajeće oko sat i po vremena i posle toga će biti mali catering gde će poljoprivrednici moći da saznaju u direktnom kontaktu od predstavnika ovih institucija sve što ih zanima. Neće biti onih profesorskih predavanja po 45 minuta? Ne, neće biti profesorskih predavanja, to su konkretna pitanja, debate. I zaista mislim da ljudi treba da dođu. Ono što nisam spomenuo da će konferenciju otvoriti predsjednica Skupštine grada Novog Sada, tako da i grad nas je podržao. Zaboravio sam da kažem da predstavnici grada će isto učestvovati u debati. Imamo gradsku upravu za privredu koja isto raspisuje konkurs za mlade poljoprivrednike, tako da možda poljoprivrednici neki ne znaju za te konkurse. Svakako vredi doći. Pa nije na odmet čuti prave informacije. Tako je. Puno uspeha u organizaciji i vidimo se. Hvala vam. Aleksandar Milovanović, Srpsko udruženje mladih poljoprivrednika, vaš i moj sagovornik i ne zaboravite od do... Od 17.30 do 19.30. 3. februara. Svi na skup koji organizuje Srpsko udruženje mladih poljoprivrednika. Hvala još jednom, Aleksandre. Meni preostaje za kraj da ovo se nadovežem na priču sajma. Mi smo bili, krajem godine, bili smo u kompaniji John Deere. Ovu priču sam ostavio namerno sada da čujete kompletnu priču o kombajnima John Deere koje smo imali prilike da vidimo, a stručnjak Nikolas Graf svaki kombajn pojedinačno će o dve, tri reči reći o svakom kombajnu, a nadam se da ćete imati priliku da vidite jedan od najvećih kombajna kojim sam ja prvi put video koji je bio izložen tamo na tom danu žetvenom koji je organizovala kompanija John Deere u Zweibrückenu. Toliko za ovo izdanje emisije Otkos. Ne zaboravite da od ponedeljka do četvrtka na Zlatiboru imamo dva savjetovanja, Institut za ratarstvo i povrtarstvo, savjetovanja agronoma i poljoprivrednika Srbije i Poljoprivredni fakultet, Departman za poljoprivrednu tehniku organizuje u hotelu Dunav isto savjetovanje. Čini mi se da je 49. po redu, tako da ta 4 dana na Zlatiboru će biti kompletna, što bi se reklo, struka i nauka i vredi posetiti ovaj sajam, to jest ove manifestacije i nadam se da ćemo bogatiji doći sa Zlatibora kada su struka i nauka u pitanju u srpskom agraru. Toliko, još jednom za ovo izdanje emisije Otkos, vidimo se sledeće subote sa novim gostima i novim temama. Prijatno i sve najbolje.
komunikaciji licem u lice sa vrhunskim stručnjacima iz oblasti poljoprivredne mehanizacije i kada isti pristanu na razgovor, onda je to kao penal u sportu. Prilika da se izdivanimo na pravi način da nam čovek kao što je Nikolas Graf odgovori na mnoga pitanja vezana za kombajne John Deere koje su naši poljoprivrednici videli ovde u Cvajbrikenu. Evo tog razgovora i poruka koje vredi saslušati, ako ima priliku i zapisati. Hello and welcome out of the Harvesting Forum in Zweibrücken. My name is Nikolas Graf, I'm product specialist. Dobar dan i dobro nam došli u Harvesting Forum u Zweibrücken. Moje ime je Nikolas Graf i ja sam zadužen za kombajne i silažne kombajne ovde u Zweibrückenu i zadužen je za centralnu Evropu, naravno i za Srbiju. Kao što sam rekao, ovdje imamo posvećenu grupu poljoprivrednika iz Srbije kojima smo ovde prezentovali sve naše serije kombajna, znači pre svega S seriju, rotoraša iza njega koja se nalazi, T seriju kombajna kao i najnoviju seriju kombajna X9, a uz to je prikazani kompletan portfolio silažnih kombajna SPFH. Osim toga, prikazani su do detalja sve serije i modeli kombajna koji su interesantni za tržište Srbije. Prikazani su kako masa, kako teče protok mase kroz te kombajne, kao i razne opcije prednjih jedera, žitnih jedera za te kombajne. Također uz pomoć specijalista iz prodaje kompanije Kite DO iz Novog Sada uspešno prezentujemo svim našim kupcima ono što proizvodi ova fabrika, a sutra ćemo biti u mogućnosti da odemo u obilazak fabrike i da vidimo do detalja sve. Da li možemo da krenemo malo da nam kažete neke karakteristike u kratkim crtama ovih mašina koje gledamo? We shortly walk through the machines, right? The first thing we see is our RDF Flex. Ovako prolazimo pored mašina. Ovdje imamo Flexi Draper header. Vidite. Fleksibilna kosa sa gumenim transporterom. Izuzetno interesantno, specijalno za soju, za velike proizvođače soje i za velike kombajne, kombajne velikog kapaciteta, gde sečka prati tlo, kao i kod F headera, klasičnih flexi headera koje također proizvodi John Deere, osim što tamo nemamo ovaj gumeni transporter mase. Oporedimo S700 serije, najmanji model S770, osim toga ima S780, S785 i S790. Najprodavaniji u Srbiji je model S770 i S790. Znači najbolji kvalitet zrna, veoma jednostavan za prilagođivanje, fleksibilan za sve useve, kako najsitnijih useva, tako do najkrupnijih, do kukuruze, suncokreta. I don't want to walk in details for the machine, but the key points of the machine, cap, also the electronics, right? Glavne prednosti ove mašine, pre svega i noviteti, su nova kabina, novi display, vidljivost kabine sa pozicije rukovalca. And then we have the machine itself, which we also then explained on the model with, like said, easy transfer. Ono što odlikuje također vrlo lako i jednostavno promjena sa useva na usev. Prvo vidite korpe koje se mijenjaju, znači da li su to korpe za sitno zrne kulture, korpe za krupno zrne kulture ili round bar korpe, okrugle. Šta možda vidimo ovdje iza vas? Ovdje iza nas je T serija kombajna koju John Deere prodaje veoma dugo u cijele Evrope. U Srbiji je također još i serija Duplo V izuzetno zastupljena. Ovdje možemo da vidimo kako izgleda izvršaj i separacija kod kombajna T serije. Radi se o tri tangencijalno postavljena rotora. Ali vidimo sitaj. Također Duplo V serija kombajna je veoma popularna i dokazana i mnogo se prodaje u Srbiji. Izuzetan za sve tipove kultura. To su jedni od glavnih razloga zašto se ove mašine prodaju mnogo na srpskom tržištu. Ova opcija ovdje kombajna je takozvani Hill Master, znači opcija kombajna za brdovite planinske krajeve, gdje ima velikih nagiba, celokupan sistem izvršaja i separacije se izravnava i nema nakupljanja mase u ćoškovima. The key headers for us in Serbia is the 700X with the extendable table.
This especially beneficial in rapeseed. So there's no Jedan od glavnih prodanih aduta u Srbiji su hederi serije 7X. Takozvani variabilni hederi kod koji se hederski sto izvlači i imaju izuzetnu učinkovitost kod primjeni kod uljane repice. Yeah. And then we also have the product portfolio of Geringhoff. When we are talking about cornhead, u John Deere ide i Geringhoff kukuruzni adapteri. Najčešće prodavani modeli u Srbiji su MyStar Horizon. Easy, reliable. And those are also the three points which describes the header best. And we also have Rosense, right? Ovo što vi vidite ovdje je takozvani Rosense, senzor redova gdje kombajn jednostavno detektuje stabljiku i navodi kombajn na prave redove. To run out steering and for sure also the auto track option we are offering. Takozvana priprema za automatsku navigaciju auto track je postala standardna oprema na svim kombajnima i sve više ljudi koristi automatsku navigaciju na kombajnima u Srbiji. Ja veći kombajn i veći header do sad nisam video, a radim dugi niz godina u u novinarstvu. Kombajn. Agrarno novinarstvo. This is actually now our flagship. We introduced the X9 series in 2019 on Agritechnica. It's actually the big brother of the S790. So machine again increased in performance. Ovo je naša top produkt za Hanover, za posljednje Hanoverskog sajma. Najveći kombajn u portfoliju John Deere, X9 serija. Sa najnovim tipom hedera koji faktički ima nezavisno kačenje sa dve strane, kao da imate dva hedera u jednom. To je koncept kombajna sa dva rotora. Preuzete su sve benefiti i koristi sa kombajna S serije i dodato je još dodatnih novih tehničkih dostignuća, kao smo rekli, varijanta sa dva rotora, koje omogućavaju veliki protok i ogromne učinke sa malim lomom zrna. Kao što vidite ovdje na HD je, ima neravnu površinu sa ovim izbočinama koje sprečavaju da zrno otpada, spada sa samog hedera i znatno bolje i ravnomernije transportuje do uvlačnog grla. Ovo je na modelu takozvanim na Flexi FD hederima Flexi Draper od 2023. će također biti moguća varijanta ovakve gume. Vidim, imate jedan od ovih, imate silažni. Također, John Deere je veoma popularan i poznat u proizvodnji silažnih kombajni ponudi. Imamo kombajne serije 8 i serije 9. 8000 i 9000 serija. Razlika je u širini uvlačnog pick-upa, uvlačnog grla i u širini u kapacitetu protoka mas. Ovdje prikazane su kombajne sa pick-up uređajima i sa uređajima za biranje niske silaže. Nikolas, reci mi, molim te, kakvi su bili srpski farmeri danas? Please. They are good in discussing. Vama su dobre diskusije, otvoreni su za razgovore i teme. Daju nama dosta potrebnih kontrainformacija kako mašine rade, šta bi želeli da nadogradimo na mašinama i prihvatljivi su za nove, moderne tehnologije. I razmišljaju van pravila, što je nama jako pomaže. Koriste precizne tehnologije kao što je priprema za navigaciju, autotrack sa navigacijskim sistemima. I također imaju puno poverenje u naše proizvode i u naše dilere, Kite deo iz Novog Sada, zajedno sa zaposlenima, specijalistima. I šta biste poručili srpskim farmerima putem moje emisije, naše emisije? Increase efficiency. Povećajte efikasnost. And try to get the business running. Pokušajte da vam posao radi
ravnomerno i dugo, povećajte kupovinu John Deere mehanizacije. Tako da mi imamo za svakoga kupca mašinu i sa Kite deo našim dilerom, s kojim smo veoma zadovoljni i imamo veoma dobru podršku. Bez sumnje videli smo mnogo kombajna o kojima smo čuli poneku, a ima i kombajna koji smo po prvi put videli, što jasno govori da John Deere nikad ne stoji, da uvek ide korak napred i dalje. Hvala puno našem sagovorniku na posvećenom vremenu, jer koristilo je u svakom pogledu.